Dobar dan, dobar dan. Šta je sad ovde? Pa ovde je ovaj dobri i jaki Vuk Cigajner koji šta? On je rešio da odmara, da drema na suncu izuzetno kako, a dobro, vidite. Neću mnogo da pričam, da ne budem dosadan nekima, ali samo da vidite kako ja, kao Vuk, slatko, slatko dremam. Šareni i vidite tamo tog žutog mladog kako se igra, ovaj šareni lopov ide da vidi šta je to tamo. Ide da vidi ovaj šareni ne valja li tamo. Kako ga je uplašio ovaj šareni ovoga žutog mladog. Kako ga je uplašio, vidite, vidite. Koji ne valjao, vidite, vidite, vidite kakva borba. Kakva borba tigrova, tigrova. Kiki tigar, kaki tigar, ovaj. Ovaj šareni ne valjali. Svo vreme ovde ovaj koci gajner de rema. Kao nikad. Cigajner tu ima i ručak koji je malo koristio, malo jeo, dosta je ostalo. Dosta je ostalo, vidite. Šareni lepotan. Vidite ovoga šarenog. Vidite ovoga mladog žuću koji tu leškari. Tu leškari on, de ovaj matori, jaki žuća, strašni drema. Sad je došao ovog jutra ovaj mladi žuć. Tu uživa na suncu, vidite. Te kako on uživa i kako on drema. Eto, ljudi, to je to. Ja sam mlad žuća. Ume mi ja da ležim i da se sunčam ovde. Vidite, to je to. A ovaj cigajner Vuk. Vuk, Vuk, koji je tu na svojoj teritoriji, to je to. Pozdrav svima. Pozdrav dok ja dobro, kako dobro, najslađe dremam ovde. To vam je to, vidimo se, čujemo se, ljudi. Veliki pozdrav iz sunčanog Valjeva. Kanal Dejan Čupa Art, zapratite. Širite, lajkujte, to je to. Vidimo se, čujemo se, idu naredni videi. Zdravo, zdravo.